Ajde, lepa bleja vez. Ajde, sprema se. Frau Jovana. Pa lepa, iskreno, ne znam kako izgleda uživo, ali rekao bi da je okej. Okay. Bleja, trebalo bi mi njeno znanje iz kulinarstva, tako da da. A veza, pa žena je udata, mislim kako. Pa ko da je to tebi bio problem? A pazi sad, Anja Bla. Pa lepa, Anja je privlačna. Bleja, volim ja Bosance. A veza, pa isti slučaj kao s Jovanom Frau. Ima svog izabranika, ne bi se ja tu petljao. A kakvi bi ti odgovori bili za desingiricu? Pa lep, lep ko slika. Bleja, mislim da je realno brat. Izgleda ko baja. A veza, pa obojica volimo žene, tako da ništa god. Sad imaš jednu zvezdu među majkama. Milica Dabić, zvana Kapricioza. Lepa, po iskreno mi se ne sviđa. Bleja, pa ranije mi delovala kao mnogo bolji lik, sad ne. Pa dobro, snalazi se da prehrani porodicu. Ima i drugih način. A veza, iskreno ne. I za kraj, Vesna Zmijanac. Vesna legenda. Lepa, pa u svoje vreme je bila Bruka, tako da da. Bleja, pa za nju se priča da je baš dobar lik, tako da naravno. A veza, pa gledam ja malo mlađe, iskreno.